Ed je ste ljudi, dobrodošli u Minecraft, s vama je Joleful i ljudi, danas igramo dropper, oh yeah, oh yeah, si spremni? Ajde, počnemo, boom, i boom, jis, čekaj, gdje sam, ja vam ovdje, ok, igramo ovo, ne znam kako se tačuje dropper, ali, verovatno je isti dropper, tj. Lik je isti koji je pravio onim prošli, valjda, nadam se, ali tako, ali tako, nekako podsjeća me na onog lika što je radio prošli, ne znam ja zašto. Naprijed, to je slike izgledali isto. Ovako, ali ovdje nemamo 10, imamo 12 nivoa, ja mislim da nemamo ono kao da pronađemo dugme. Tako da samo skačemo i padamo. Ima troll, kao padanje, nešto sam bilo pisao, nemam povijem ja. Ok, idemo od 1 do 6. E prvo durimo za ovaj epizodu barem ovih 6, ako ne možemo. Ne znam, ali ako uradimo više za kraće vreme, onda ćemo tamo, ako možemo. Ok, idemo, prvi nivo. Jes, verovatno je to taj lik, verovatno je to taj lik, ok. Au. Gdje je ta voda? Ja to nemam pojma. Ok, će padnemo pa će imamo... Ne, skroz tamo vidim sam je. Ok. Znači, u fontanu trebam da upadnem. O, nisam iskočio. Možda ćemo proći... Fontana! Fontana je skroz tamo! Ok, totalno promašaj. Čekaj, fontana je negdje vamo. Mislim da vamo. Verovatno... Au. Flah. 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 Imamo flah. Flahu, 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 flahu! Okej, to je bilo za dlaku, okej, idemo, flahu ponovo. Flahu, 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 oh ne, neeeee! Minecraft, Minecraft, imam dobar komp, please, nema me lažeš Minecraft, ne, ono, ne, to se dešava. Svaki, ne, to sam se znao, sad sam ja kriv. Sad sam ja kriv, čekaj, možu ovo bolje. Možu mi ovo, nije teško, samo trebamo da pogodimo flahu! Da pogodim ovo lepo, au. E, imam ga lava, imam lava tu. Se ni primetio. E, e, flaha! Uuuu! U posljednje sekundi! Okej. Kako sad se vratim? What? Kako se... Li ima dugme ili ne? Jer ja ne znam kako se vratim sad. What? What? A nemam knjigu. To imam stvar, kako ja sad da se... Vrnem. Verovatno ima dugme tamo, ali... Ali još uvek... Gdje si? Je li ovo možda skriveno? Šta je ovo? Ovo je neki fail. Ovo je samo fail. Okej, ovo je čudno. Znači, fontana je ovdje, ali tako? Fontana ođe, gdje mi ni kraj? Evo ga, aha, tu sam, a okej. What? Evo me, evo me. Evo me, to je to, to je to. Znači, dugme sam u stvari samo sa strane. Okej, okej, ovo je bilo lagano. Lagan početak, ali da će biti lagan kraj. Padaj u ovu drupetinu! Iako je totalna promašaj! I tamo je voda. Negde tamo sam vidio. Negde vamo. A vamo? Sam ja to lepo video? A se li vamo? U ne. E, skroz tamo. Okej, okej. To je bio totalno drugi kraj. U čašici? Su u čaši? U ovoj čaši? To ovdje. Ne znam, ne znam, a, skroz, what, squat, squat, znači ovdje, pa vamo negdje, kao ne, nešto, a, what, pa kako da uspemo, konforum, vjerovatno ima nešto drugo, ali ima, mogu ja provadim kroz ovo, a, mogu, okej, to je bilo ekstra, ajmo da, hoćemo da razgledam, da, nije fora samo da odnemo i to je to, ćemo, treba malo se razgledat, pošto nisu oni za džabe sve ovo pravi, evo zmije. Znači ovo ja verujem trebao godine da se pravi. To je barim godinu dana, ali tako nešto, jer ovo je baš fancy. Evo piramida sa strane, znači... Zamislite, vi morate praviti sa strane, to je glavna stvar, znači ovo nije pravite ono normalno sa poda, nego sa zida. To je glavna stvar, još šta je ovo? Evo ga nubisi, braća nubisi, šta god da su. Evo, šta je ovo? Čeo ti tebe predstavljaš, još uvijek nesvatno šta je ovo. Neki crv možda, verovatno crv. A ne, ovo je škorpion, a ovo je škorpion. Okej, a šta si ti? Neke bubice verovatno. Kako lepo izgleda, ti zdravo verovatno. Ja verovatno drvo ili neki koren. Okej, ovo u suštini nije ništa, tako? Kao neki vozić možda. Vozić, jis, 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 okej, okej. Ajmo dalje. A čo je bilo lagano? Lagano, znači ide nam dobro za sad, ne tu, će ostati. Ide nam dobro za sad, imamo dva. Boom. Okej.
Dakle, spreman sam, idemo na treći. Već vrabato će ono više. Da uradim, ja smislio će trebati malo više vremena. Nope. Ide na lepo. Samo sam pao. Fuck. Ta je balo. Ne, ako, ne u ako. Sorry, može i tre... Znači, ja sam okrenut ka vama, znači, verovatno je ovuda negdje, samo ne znamo gdje nije u oko, nije ni blizu. Znači, verovatno ovdje negdje pored oka, ali ne znamo još u... Oj, gdje ne uprođe ni do između, brate, sam toliko smotan. Daj sam, ne upadnem, what? Idemo nazad. A, ene tamo, evo ga vama skroz. I kako ja sad to dubodem? Kako ja to dubodim kad je oko vamo čak? Skroz još uvijek nazad. Pa kako dubodim ovo? Verovatno trebamo skočim vamo ako je oko. Verovatno! Kroz rupu! To je tu blidimo! Čim znam gdje treba? A ne, lagano. Ok, pogledamo ovdje. Pa ovdje nema ništa. Šta bi s ovim? Ovo kući nekako malo ono... Šta je ovo? Ovo razočarenje, šta se ovdje desilo? Ovo su nešto na brzinu, ovdje padam kao krenuo čovjek i rekao ste mi, nope! Ovo mi se ne sviđa, ne želim ništa toga. Šta je ovo? Šta je ovo, brate? Šta su ovdje likovi pravili? Ovo je neko leteći oko, ali šta je ovo neki... Ne znam. Dalmatinac, si ti Dalmatinac, šta si ti? Nemam pojma. Kjer, valjda. Ok, a ovo? Šta je ovo? Ovo neko... Neki monstrum, stvari nije, ovo je nešto, ne znam šta je ovo, ljudi. Šta možeš biti? Zub, je pa ovo neki monstrum mi gleda. Ovo je lepo. Ooo, ću mimo. Da, ovo je lepo, ovo je baš lepo. Nice, mnogo lepo izgleda. Okej, ovo su nema pojme šta je. Neki laseri, neke leteće. Leteći brodovi, okej, ovo je bilo lagano. Game on ulaz, idemo dalje, boom. Lagano. Okej, idemo sad vamo, Devil's Island. Uuuuki, čekaj malo se učita, do kraja bre, do kraja se učite, o ne, vidim vodu, uuuu, malo falilo iz prve ljudi, i to baš malo falilo, to smo ovdje bili, nismo vamo bili, vidjeli vodu, fail, znači ovdje krenuo pogrešnim putem, ovo je tačan put, verovatno, ja pjeste, voda je tamo, voda je vamo, aaa, dobre, aaa, ohohoho, koliko ja imam sreće u stvari, ooo, ću pogledam šta je ovo sad. Ovo nije ništa, ovo se pod vatrom izgleda. Šta, zašto nisam mogu samo promijeniš barem još pod, zašto se ostaje zeleno? Znaš ovo da bi mi zbunilo? Ovo je brod, what? Nice, nisam ni primetio. Čuo neki kao brod iskreno, evo kao pigmen, evo kao pigmen braj, baja pigmen, uuuu, evo ga zmaj. Ovo je valjda zmaj. Valjda, jeste verovatno zmaj. Zmaj. Ima zmaja. Ima i ovdje nešto, ovdje, znaš šta je. I guest. I nešto, pfff. Okej, ovdje gledaj. Uuuu, ovdje će gledaj, baš dobro. Ovo je baš lepo. Koliko treba ljudima da napravi ovakvu mapu? To se ja pitam, pošto ja ne bi pravio ovo. Ja ne bi pravio ovo, to je glavna fora. Okej, idemo dalje. Bum. Idemo samo game mode 2. Game mode 2. Ljudi, idemo mnogo dobro, nisam očekio, ovo ću vratiti sve čak u epizodi. Ovo ću ovo vratiti već jako brzo! Okej, vidim vodu! Vidio sam vodu, nemoj me lažiš! Aaaa, malo falilo! Gdje je ta bila voda? Gdje je ta voda bila? Vamo je! Znao sam da ću propadnem, sad pitanje samo više ponude. Sorry, vamo je, okej. Ne! Dobri, sve okej. Lagano, zašto je toliko lakše nego on je prošao, ili sam ja sam možda uvežbao, ili ono mnogo lako. Ja mislim da je oba, ali ajde. Okej, rekli su stvari da će biti sve ono lako do sve teže i teže. Ovo je sad baš lako, ne znam šta je ovo, neki crv. Ne znam. A, bure? Bure, bolestno bure, ne znam. Ova ikula. Verovatno, evo je ova, kako se zoveš besiše, lignjo, pa nije, jesu lignjesti, aj,
Okej, ovo neke loptice, što neki brodić? Jup, to je skriveno blago. Okej, i ovo je ga... What? Dok ja pogledam šta je, ili... Nikim me cigarnik boli pod vodom. Ako to je cigara uopšte. Ovo je cigara ekstra. Ima i pločicu čovjek. Lano, čovjek ima pločice. Ovo je cool. Ovo je baš cool, svaka čast. A ovo je neka žena. Da, ovo je žena, what? What, kako ekstra. Wow. Samo ovo kažem, wow, brate. Neću ja gradim ovako. Ajoj, idemo dalje ljudi, idemo dalje. Za iste pare, oje, oje. Nekajmo nula. Ne da prvo da se zbrzam pa da idem ono što brže, to bolje, da uradimo sve možu u ovom epizodi. Okej, brodići i sve. Pašću ovdje pa što bude neka bude. I nije ovdje nego je tamo skroz. Okej, a kako da dođem do tamo? Nema rupa, ne ovdje nema rupa. Ima tamo rupa, da ima, bilo je ovdje rupa. Skroz ku drvete tam rupa, mogu ja dohvatim tu uopšte? Vjerovatno mogu! Ništa toga. Vjerovatno još uvijek mogu, ajde! Ali nije to valjda. Nije to što nama trebam. Nije to što nama treba, nije ni blizu. I kako ja sad ovo da uspijem, please, recit. Jer ima neka rupa, ne, nema, nije na rupa, nema, nije na rupa. Okej, sad, preko svega, ne može ovo, skoliko ovako jak, ne može se uspje. Okej. Ovako, bez zaleta, bez ničega. Opa. Aaaaaa, i malo je zalao na kraju. Wiiiim. Okej. Moram prođem kroz jednu kockicu da bi uspjeli ovo, verovatno. Previš velik žalet. Jep. Izgubimo brzinu tako. Okej, normalan pad. E sad ubrzo, nope, izgubili smo svu kontrolu koju smo ikad imali. Ništa od toga. Čekaj, mora da uspijem, verovatno može odavde, samo trebam totalno koncentracija, a ne vredi, okej, evo, kao što bi se negdje zaglavili, ovo je sad dosta teže, moram da upanem u te rupe, brate, au, znači, verovatno trebam da idem preko toga, u ovom ćošku vamo i ona, ne. Ok, polako, više nije polako sad, nema vremena ni za pip. Ke. Kako da uradim ovo? Please, kako? Ne. Jednostavno ne. Samo ne. Ni blizu. Ne, ovo put nismo ni blizu, brate, ne. Nem osjećaj! Ovo nisam iskočio. Vrvat, možda, ne, ništa toga. Da smo možda idemo odavde, preko ovoga! Nope, ne možemo ni blizu toga. Ne možemo ni blizu toga. Ovo je težak dio! Težak dio, please! Udarili smo glavu. Kako se uspio? Ja ne upreletimo, nema šanci. Praviš veliko za mene. Ako praviš veliko, probat ćemo kroz ove blokove, ali to je malo ono, kritično, nije malo. Mislim da moramo dati nešto najgore. Nije ovo dovoljno. Nije ovo dovoljno. Uopšte nije dovoljno. Ok, idemo po ćošak! Please! Prođi. A dobro, to je to. Znači moram, ne, nisam iskočio. Probat ćemo odavde. Ništa toga. Znači moram kroz ta drveća. Nisam skočio ponovo, jao, ne mogu da verujem. Ok, sad please, skači. Sad ciljaj. What? Kako ste me slagali? Ne, ajde, please. Ali nisam ja blizu. Ja nemam osjećaj više za ovo, vrate. Ne znam kad, gdje trebaš tu, šta, kud, gdje, izašu da skočim. Previše.
Prešao sam jak! Please. Ouu, preši jako još. Kako ono duspem ako ovo preši slabo, ovo preši jako? A moram sačekati da prođem ovaj deo ovdje. Evo, izgleda ovako, verovatno. Jako, izgleda jako teško, ali verovatno može samo... Izgubim sve, izgubim i brzinu i pokret. Možda treba se da krećem sve vrijeme. Please! Ajde. Kako me slagalo, neee! Vratno, čak ima još neko mjesto da može da se upadne u vodu. Čekaj, aj sad će pogledam svaki slučaj, možda postoji još neko mjesto da dole ima voda koju ja nisam primetio. Ne, samo ovdje. Samo ovdje, čekaj, kroz koji treba prođem, ovaj srednji, prošao sam. A ako prođem kroz ovaj manji, ona sam mrtav. Znači ja moram prođem kroz ovaj srednji ovdje i ona kroz ovu vodu. Genijalno. Genijalno. Kill, please, i game on. Game on, nula. Okay, challenge accepted. Idemo. Ništa od toga. Ništa od toga. Previše jako. Previše smo jaki. To ne smije se dešavati toliko često. Moramo malo da se opustimo i da ne uspemo. Ovo, brate, kako ja mogu kroz jedan jedini blok da prođem? Moram da prođem kroz njega. E, vidite. Znači moram da prođem kroz njega i onda tek... I onda ispod njega je tek voda. Znači nije da je voda... Nije 100% sigurno će ja preživim. Ako upanem u... Ako upanem direktno na to. To mene najviše... Prošao sam! A prošao sam, možda... 100% mi pipalo taj deo samo možda. A ne, Minecraft me zeznuo. Minecraft me slago i zeznuo u isto vreme. Okej, polako sad. Polako. Oooo, prošle su mi noge. Vidite sam jer sam prošao, nego samo igrica laže u posljednje sekundi. Mislim sam provalio koji način, znači trebam prođem ovo crveno, prođem ovaj deo ovdje i onda uff. Ja malo fali. Ja samo malo, znači prođemo crveno, prođemo ovaj deo ovdje. Uuu, prišli smo jaki. Previše smo jaki. Znači prođemo crveno, prođemo ovaj deo i onda samo... Ali cebra! Ovo je teško. Ovo već prelazi u one... Ima ideje. Znači, uradimo prvo ovo. Prođemo taj crveni, prođemo ovaj deo i sad centiramo. Ne, nije bilo dovoljno. Nije bilo vremena. Znači, mora to. Ne mogu da koristim Optifine. Neće to pomogne. Neće to da pomogne. Pošli! Okej. Ovo je bilo teško. Ovo je posljednji. Je bio jako težak. Očekivao sam da ću uradim više danas, ali gleda nećemo. Ajde tamo da pogledamo za kraj. Šta sve ovdje ima? Okej, evo su neke zgradice. I to je super moderne zgrade. Igla dobro, baš dobro, iskreno. Da, igla baš ekstra, wow! O, kako cool! Ljudi, učite od ovih ljudi ovdje, vidite kako prave super moderne zgrade. Ko može ovo napraviti? Niko. Šta je ovo? Šta ti predstavljaš? Please, objasni mi. Ja ovdje kontinu šta je. What? Brod neki možda nešto? Može kao neke kule? Vjerojatno su kule, ali šta je on ho? Isto neki deo zgrade nešto. Šta si ti? Si neki debili? Šta može budiš ti sve? A ne, ovo je avion. Ovo je avion ovdje. O, leteći brod! Star Wars! Nice. Evo još jedan avionče ovdje. Nice, okej. Ovo je neko drvo, šta si ti? Šta predstavlja tebe? Šta ti predstavljaš u stvari? Neke kule možda vera. Ej, evo ga još, evo ga brood. Evo ga brood, ha. Neki robot. Nope, nije.
Jeste, ovo je Snežko Belić robot. Oooo, kako, jak si gledao? Čekaj, ako ja uđem odavde, će ja njemu da vidim noge ili ne? A neće, iseko, iseko je. Evo stavo neki drugi nivovi, brate, koliko treba vremenska ovo se uredi. A, dobro. Ok, ljudi, nadam se da vam se da epizod ostavite like ako želite da nastavimo ovo, pošto imamo još 6 jako težih delova koje treba da uspemo. I nadam se svidjelo i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!